u grane i cela varoš spi. Behari dok mirišu, ljubiš me, ljubiš me. Sedi. Snimam vas. Nemoj. Snimam. Pa kaže, a sad je mesec maj, Behara više nema, ruže su procvetale, poljubaca više nema. A ne. Daj mi Olivera, pravi. Ne, ajmo. Ej, Jadranka Stojan. Super, Ovdje mene svi zajebavaju. Zajebavaju mene svi. Maestro, ne menjam. Amerika, zemlja daleka. 4M, sećate grupa 4M? Vidiš kako ti ignoriše. Sine, Ja znam Amerika, zemlja daleka. Nema kakvi to. Čekaj. Možemo mi da skratimo, brate, radimo. Znači, Snimam vas. može drugi način, može... Ne, stara grupa, bre. Samo sviram šta znam. Svoja stvar, ajde, stvar. Pa daješ mi asocijaciju koji na sada. Staklene krovove grada. Snimam vas. Samo svjetla nema. Tada si znala šaput Radi dugo bez kraja. dragi, i sutra bit ću tvoja. Traktor. Ti iz Alabame. Čudna je taman, tebi ni traga, samo pustinja stara. Neko trebam ja, bilo da si ti, neka druga moja sreća, ja nisam sam. Sve mi značiš ti. Bravo, Bube, se seća svega. Ako ne, Kukar obožavao. Ajde, vajte još nešto.